Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan klip. Danas ću da upalim auto, to jest njega. Auto inače stoji 2 mjeseca, možda idemo da vidimo šta se dešava, kako je sad paljenje poslije 2 mjeseca i šta tu treba da se uradi. Ovdje, samo sekund, pored je Sierra, ona nije paljena pa sigurno godinu i pol dana. Tako da, ako vam se svidi ovakav klip sad, pošto palimo Passata, ići ćemo i nju da upalimo. Da vidimo šta se dešava, ali to naravno zavisi od vas, ali svakako ja mislim da ćemo snimiti i ovaj klip, tako da podržite ovaj klip s nekim lajkom, zapratite, komentarišite nešto, pa da palimo i Sierru u nekom od narednih. Prvo sam haubu da otvorim sa šrafcigerom, jer ovo je puklo, ono standardno što se izvlači, tako da za početak skidam ovo i naravno stari akumulator je izbačen jer je flipnuo, bio je svakako loš, tako da nije mu bilo pomoći i pred stoga, znači znao je da oslabi posle, ne znam, 2-3 dana stajanja već, tako da akumulator je završio u smeću, a iz njega ćemo sad da uzmemo akumulator. Ključ, odključavanje i jedan ključ 10 će biti dovoljno. Idemo ovdje, samo da pridržimo. Tako, sad kontra. I evo ga. Sad, kod Focusa je generalno akumulator nov. Star je možda svega par mjeseci, tako da idemo polako. Da skinemo plus. Ova mi se oksidacija dešava, probao sam sa vrućom vodom da očistim i sve, ali nije pomoglo, ali sama masa na Focusu je ovdje loša, moram ovo da rešavam pod hitno da ne truli dalje, tako da za sad bit će ovako, da sklonimo plus. Tako, sad ovamo je minus i njega da raskopčamo, malo je nezgodno, ali snaći ćemo se. Trebalo je lepo da skinem ove plastike, ali nešto sam se generalno ulenjio ove zime, tako da išao sam popreko da što pre to skinem, jer se ni meni samom ne da. Ali to je katastrofa, kad čovjeku se nešto ne da, to je katastrofa. Nego, akumulator tu, prostor spreman, sada ovu plastiku isto. A ovo nam ništa sad ne treba, da izbacimo ovdje sa strane i da ubacujemo akumulator tamo. Sad, nemojte pisati u komentarima što nisam spustio kleme do kraja. Kao što sam rekao malo pre, lenost i čovjeka mrzi nešto. Ali svakako mislim da je vreme i moram malo da ga upalim da odradi, tako da bit će ovo sasvim dovoljno. Ne mora se do kraja nabijati, bit će dovoljno za sada. Nadamo se da će da upali. I ajmo polako u kabinu. Jao, evo nas. Evo nas u Passateri. Ja mislim, ako mene pitate, ovaj auto je najgori Passat u zemlji u voznom stanju. Čak do duše registrovan je još nekih mjesec i po dana, znači do kraja februara je auto registrovan, tako da pa da vidimo šta kaže. Ključ u bravu, kontakt imamo, da vidimo šta će da se desi. Imamo i taster, pa da, pa to nema niko. Idemo polako, sad imamo ovo se hoće, neće, kako će, šta će, nek malo odrade grejači svoje, nije dugo paljen.
Tako da vidimo šta će se, jao se pišti, jao, nema veze što malo fali tečnosti, ali vodu nećemo da sipamo na ovom minusu, ajde vidimo šta kaže. Oho, javio se, živ je, javio se, samo da vidimo, ajmo još jedno, op, čekaj, ajmo da ponovimo. Javlja se. Danas goriva trebalo bi da ima. Jes na mrtvoj rezervi. Samo dok nabije pritisak. Hajde probam na kontakt. Da mu nabijemo pritisak. Možda je gorivo negdje oslabilo, možda je nešto slabije. Nek nagruva malo goriva. Da vidimo šta će se desi. Pumpa se čuje. Ne možete vi dole da čujete, ali dole negdje zuji pumpa, tako da nešto se dešava. Aj, daj. Evo ga. Uiii. Radi. Sve pišti, sve blica. Živje. Ljudi, ovo je samo posle 2 mjeseca stajanja. I auto, naravno, koji je u jako lošem stanju, treba da se sređuje. Rekao sam već, ali samo posle 2 mjeseca stajanja. Šta će biti sa njom? Ona stoji već nekih 1,5 dana, nije sigurno upaljena, ali tamo znači moramo novo gorivo, akumulator isto i sve to malo ispregledati. Moram da okrenem prvo na ključ motor da vidim da nije slučajno zapekao, nadam se da nije, ne bi trebalo, ali uglavnom tamo ide novo gorivo i akumulator. Pa da vidimo šta se i tamo dešava. Za sad ovaj je upalio. Ostavit ću ga malo da radi, tako da, evo i ovdje šta se dešava. Ne mogu tamo da pričam, baš je buka radi, ali ima gore napred problem sa tandem pumpom i vakumima. Sama auto tandem pumpa je otišla skroz, ili pumpa, tandem pumpa, da, to je pumpa koja drži vakum na celom autu, vamo je do požarnog zida u autu i treba da je zamenim, puklo jedno crevo. Auto, iako je dizel, totalno nema vakuma, ali i sama nafta kaplje gore, tako da sva sreća nije puno zapaljiva kao benzin. Inače, kao što vidite, auto radi, tako da ćemo da ga ugasimo, da vidimo kako sad pali još jednom i ostavit ću ga onda, ma da, pali sad bez problema. Nagruvalo je pritisak, verovatno zbog te pumpe tamo ne drži sam auto pritisak goriva i zato je onako teže upalio posle ovako kratkog stajanja. Kad se ta pumpa reši, auto će dobiti i snagu i bolje će se ponašati i sve, tako da moramo to da rešavamo. Ali ovaj sam gubitak antifriza, imate onaj moj popularni klip zašto auto gubi rashladnu tečnost, pa je objašnjeno sve, nije ništa, ovdje je u pitanju blok 99% ili dihtung sam na bloku, tako da treba ceo motor da ide napolje, da se radi, a to je minimalna investicija od nekih 500 eura. I to ako prođem tako, to je super. Tako da ta lampica gori iz tog razloga. Ništa ljudi, pasaterija upaljena, radi sad, ja ću je ostaviti neko vreme da radi.
da on odradi lepo svoje malo, čisto radi reda, možda ga tu pomera malo napred nazad, čisto dok ste i vi tu, da probamo, sad nešto se dešava, rikverc. Ide, koči, kreće se, koči, auto se ponaša kako se ponaša, ok, sve standardno ko što je bilo kad sam ga ugasio, samo, eto, čisto malo da ga razdrmamo. Ništa, ja ću ga pustiti sad da odradi on svoje, da postigne radnu temperaturu, da se to malo zagreje, malce ga možda provozati i poslije toga vraćam akumulator u fokusa standardno, s njim se vozim sve ovo vrijeme od kada ovaj stoji, tako da on je sad preuzeo ulogu radnog auta. A ovaj naravno nekad kroz vrijeme dočekat će svoje bolje vrijeme ili ti moje financijsko bolje vrijeme, pa ćemo ga malo srediti. Jer iskreno, ko što sam 1000 puta ponovio, u ovakvom stanju, iako je on registrovan, prvo auto je neispravan, totalno ne želim da ga prodajem kao auto koji će neko koristiti. Preprodavci, ovi i otkupljivači za delove nude mizerne cene gdje ne mogu ni biciklo dobar da kupim, tako da bolje nek stoji, pa šta će se desiti kasnije vidjet ćemo. Ništa ljudi, to je to za ovaj klip, da ne dužim više. Hvala vam puno što ste odgledali cijel klip do kraja, bacite like, zapratite, bacite neki vaš komentar, a mi se vidimo u paljenju ove tamo mašine, naravno ako vam se svidi ovaj klip. Ma ako vam se ne svidi, snimat ću ja to uskoro za vas. Vidimo se u nekom od narednih. Ćao!